ime, prezime, funkcije, kako vas potpišemo da imamo to pravo? Poštovani predstavnici medija, ja sam Ljube Hristo, predstavnik firme Joviste. Meni je veliko zadovoljstvo da evo se ovdje danas nalazimo pred novih mašina, pogona koji smo pripremili i koji je danas svečano pušten u rad. Firma Joviste sada ulazi u drugu deceniju. Put je bio ni malo lak, jednostavan, pun izazova, pun nepredviđenih situacija koje smo rešavali. Ali sve smo to uspešno uspeli da prevaziđemo, da uradimo, da napravimo jednu firmu koja je sa ponosom sada u samom vrhu Srbije u proizvodnji PVC i alustolarije. Ne bi to sve bilo tako dobro, ne bi to bilo sve tako uspešno da se nije vodilo računa o humanom delu, o ljudima, o radnicima, o zaposlenima. I to je rezultiralo da se stvore timovi po sektorima koji međusobno perfektno sarađuju i doprinose da se firma i dalje razvija i da se dalje širi. Planovi Jovista nisu sa ovim pogonom završeni i ove delatnosti koje sada sprovodimo su samo uvod u nove investicije, u nove pogone i u nove proizvodne hale. A za sve to najviše će imati koristi ne samo vlasnik i vlasnici, nego svi zaposleni, a samim tim i lokalna samouprava, jer uskoro u ovim prostorijama i u firmi Joviste biće preko 130 zaposlenih.